Hej ljudi, evo nas opet ovde u Minecraftu i ja sam već ovde nešto uradio, napravio sam ovo, evo ovo staklo i panoramu napravit ću ovde. Snimao sam ja prošli part, ali uključio sam, pošto znate, u prošloj, preprošloj, da, u prošloj epizodi, znači ja sam uključio malo na easy i oni su evo ovde svude otišli, letili i skakali, bili su radosni, znači što su se oslobodili iz pećine i tako mene ubili 5 puta. Ja sam sve tu negde izgubio unutra, sve što sam imao i mačeve i niste još videli i tako te stvari, sve sam izgubio ljudi. Sad opet od nule počinjemo, ništa nemam, sve sam izgubio, ali šta ćeš, barem imao stepenice. To sam sad namjerno teo da padem na glavu. Okej, a sve sam izgubio ljudi, sve. Treba će nam za ove stepenice, treba će nam ipak još dosta ljudi, jer vidite šta je problem. Znači, po 4 reda će napravim ovde i ovde nam treba dosta ovih drta i ugalja nam treba ljudi, dosta ugalja, treba nam malo ugalja da napravim par ovih, kako se zovu, baklje. Tako da mi možemo malo da šetamo kroz ovih tunela što ima ovde i napravit ćemo mi tunele ljudi, mi ćemo malo to da uboljamo te tunele što su sve unutra, tako da se one sve spoju. Mi za sada ćemo prvo napraviti ovo brdo, znači kompletno da bude, i napravit ćemo predstraže tu nekako napolje da izlazi i ovde, šta ti ja znam, sve i svašta ima da napravimo. Uglavnom, šta sam ja ovde upao, ne mogu da se krećem. Valjda ćemo naći i ovde negde posle kad budemo išli u, gde ću ja, kad budemo išli u ovaj, u pećinu, valjda ćemo naći tamo i to što sam izgubio. Ali, pazite ovo, naše drvo tamo sve raslo ljudi, gde su mi sadili, pazite ovo kako dobro, sve ono raslo, odlično. I treba nam dosta drta ljudi. Ajoj, da nisu izašli, samo nešto da ja vidim. Okej, peace. Peace, ljudi. Ne treba, čekaj malo, zašto, okej, vidim. Vidim šta je problem. Uvek neki problema imam. Tako da, ne znam zašto. Šta je ovo danas sa mnom? E, pa ipak ću ja to sve drugi put, znači da sadim jedno pored drugo, tako da samo eto kucamo i dobijemo. Odlično. Znači, ipak ću ja morati ovdje da skupljam opet sve i svašta, drvo i drvo i drvo i to sve. I malo ovdje da pravimo prolaz. Ništa ne vidiš od toke džungle ovdje. Ništa ne vidiš. Okej, ovdje samo ovaj rodio 4 bloka. Čudno. E pa ne da upadneš u vodu, nismo se tako dogovorili. Ovaj, i tako ljudi, opet, znači ja sam dosta napravio u onoj preprošli epizodi, izbrisao sam je pošto mnogo sam psovao i teo sam da uključim, znači ovaj malo da bude akcija, ali ništa od toga nema. Nema još ljudi, pošto mi, da ja skupljam malo ovaj shielda i to da napravim. I znate o čemu ja pričam, pošto vi to igru ipak bolje znate nego ja. I, znači malo shielda i to, i malo sam se informisao i to kako šta može da se napravi. I ako ne znate, znači pokazat ću vam. Tako ljudi, mi, nama treba sad opet malo i peska ljudi, pošto nema peska, treba nam glas. A vidio sam tamo preko, vidio sam tamo veoma lepo mesto gde imamo dosta peska ljudi, stvarno mnogo peska. Ovo je, znači ovo je, pa eto, livada neka, tamo mi, nama počinje ovaj, ne. Gde počinje nama ovaj, Sahara, gde sam ja nju video ljudi, ja više ne znam, ali
Ovdje imamo isto lepu pećinu, ljudi. Ovaj svet je pun pećina. Znači, ima pod sedu je sve ovaj peć, ljudi. I eto, brda, ovo veliko brdo. Imamo dva, tri velika brda ovdje u blizini. Znači, šta još okolo ima, to će da saznamo u toku ovoga long playa. Imamo mnogo toga. Imamo dosta vode, ljudi. Jezera, imamo Dunavi. Imamo sve i svašta. I sve ćemo mi to u toku igre da istražimo. I znači, uopšte ne želim da se stresujem, znači nešto da napravim brzo. Znači, koliko traje ovo, toliko traje. Ako neko gleda, to je super. Ja sam za svaku podršku zahvalan. Jer neću, znači ja sam na početku imao taj problem da sam rekao kao znači, šta će ono drugi reći, ja tu 30.000 parta pravim, samo nešto gradim. Tako da, to je moja odluka, ljudi, ja sam teo, znači, ovdje da gradim, napraviću nagradnu igru, ako se neko bude gledao, to je super, ako ne, znači, neću da se stresujem, neću da pravim marinete od sebe i to, razumete, znači, bez ljutnje ili tako nešto, ali pošto sam dobio neke glupe poruke i to, znači, budale ima, znači budale ima svude, ljudi, šta ćeš, svude su budale. I tako, mi smo opet ovdje malo skupljamo drva, ipak nama i drva, a dobro, drva sada nije najprečije, ali treba nam, gdje sam ja vidio tu Saharu, ljudi, ja sam se šeto malo i naš sam lepu Saharu, znači samo pesak, ljudi, možeš da kopaš dok ti oči spadaju. I da, ja ulazim u tu pećinu, ljudi, i u stvari ovaj bijelo je, kako da kažem, ubacio sam ja na pis, nije na pisu, nego na easy. I ja ulazim u pećinu, ja vičem tamo halo, halo, jel ima nekoga, nikoga nije bilo, ja ulazim sve dublje i dublje, uzeo sam napravio sebi mač. I to ulazim ja, ljudi, skupljam ja i ovaj zlato nisam skupio, ali ovaj ugalj sam skupio, ali vidio sam zlato i lavu i to sve, magmu. Ali oni tamo na mene, petro, desetro, dvajstoro čak, ubiše me, oliše me, skidali kožu sa mene, tako da sam ja, ljudi, sve izgubio i sve ostalo tamo negu pećini. I Boga pita da ćemo mi to opet naći, ali mnogo stvari sam imao, mnogo mi je krivo za to što sam sve izgubio. I poslije ništa nisam imao i 5-6 puta, tako sam još poginuo, umirao i onak ja iz inata idem na krov tamo gdje je naša kuća lepa, moderna, i skočim, znači samo kajem Geronimo i ode ja u pizdu materinu. Znači, toliko mi bilo krivo što sam tamo gino. Nisam imao, nemam shield, ljudi, ali mi ne možemo shield da pravimo jednostavno tako. Nama treba za shield dosta stvari koje ne možemo naći. Znači, možemo naći, ali to tako sa zombijama stvaramo shieldove i to sve. Ali, ima ih previše ovdje, ljudi. Ima ih mnogo ih ima ovdje. Tako da, malo će biti zajebano posle. Kada budem stvarno uključen na easy, tako igra malo sa easy, malo akcije i to, bit će mnogo zajebano, ljudi. Ok, ne, treba nam cveće, za sada cveće ćemo skupiti posle. Samo ovo je drugo to brdo, ili jeste, mi smo skroz daleko otišli. Pazite ovo kako lepo izgleda. Ja ovdje isto nešto planiram, ovo sve od stakla da napravim do ovdje, tamo preko, da imamo veliku panoramu dole da gledamo. Ali ima tu specijalno staklo, ljudi, ja pokazat ću vam kako se napravi to staklo. Ali za staklo nama treba dosta peska i ugalja. Peska mi ćemo naviti lako, ali ugalj ipak je ugalj, to moramo ići u pećini. Ja, sa vremenom, ljudi, mi ćete sve lijepo da napravimo. Ići ćemo i do pećine, malo da obiđemo, malo da imamo da možemo naći neki zombi, da ga mlatimo, da nađemo naše stvari koje sam ja izgubio tamo. Vidjet ćemo. I tako, lepa je noć, džavola, prošla noć. Taman sam teo nešto romantično da pričam. Ali, prošla je noć.
petla ovdje nažalost nemamo koje nas budi svako jutro. Morat ću napraviti jednog petla, ljudi, ako je... E, pazite ovo belo drvo. Belo drvo, znači možeš da napraviš u njega isto nešto lepo. Tako da za sada uopšte neće ni biti neke akcije. Ja više gledam da gradim, ljudi, da napravim. I to je to. I ja sada sam se zbunio malo sa slovama, ljudi. Ja mislim da je zadnje slovo bilo O. I dobit ću na kraju isto još jedno slovo, ljudi. Vi to zapišite. I tako skupite slova. Dok ja ne kažem, ej, nema više slova. I kad ja to kažem, ljudi, vi odmah na internet i na moj kanal, tamo, ne morate na moj kanal, znači samo ispod tamo pišite i ja vidim onda ko je prvi pisao, tako da znam da nema neke pobune i to. Napravio sam ja neku sekiricu. Tako da imamo sad sekiricu i malo lakše ide ovo sa drvećima. Ja mislio sam, ljudi, ne znam, ja nisam ja siguran, 20 minuta ipak je malo prekratko. A sada 30 minuta i 40 minuta, onda je to malo predugačko za nekih, jer ja iskreno da vam kažem, ja ni nemam toliko brz internet, ja moram ponekad da pauziram ili čak i ponekad da ugasim kompjuter i da ga restartujem, koliko mi zajebava ponekada. I da vidim ja sljedeći put neke teksture, da nađem neke bolje, jer ono tako što ste bili tamo uopšte mi se ne sviđa. Ne vidi se kroz njega, bilo je tu drugo neko staklo, morat ću da vidim da mogu nađem te teksture. Tako da uvijek malo menjamo i valjda će oni dati nešto za Božić isto tako ili za Halloween sad kad dođe. Nešto novo, neke Halloween teksture i to, te stvari. I don't know, vidat ćemo. I tako, belo drvo. Imamo ovdje dosta drveta, ljudi. Mi imamo ovdje sve, ljudi, okolinu. Imamo brda, imamo Saharu, imamo džunglu. Znači, odličan teren. Ja mislim da je ovo najbolji teren. Imamo čak i, znači, sude da gledaš. Imamo pećine, ne moraš da ideš na kilometri i to. Imamo sve. Samo da vidimo baš nešto. 36 km, odlično. Jao, ja bi oslabio jedno 17 kila, ljudi. Ništa mi ne bi falilo. Vidio sam na nekim klipovima kako su ljudi, gdje su oni čak stigli sa Minecraftom, a gdje sam ja. Jao. Oni, pa dobro, oni igraju već to 3 godine, znači od kada je izašlo 2010. 2009. tu negdje krajem 2009. izašle, mislim. I ja nemam sekiru više, nijednu. A dobro, imam ovo. Ja mislim da ovo isti džaudal sa rukom, da pa ja. Ništa, ljudi, idemo sada kući i da spremamo nešto za jelo. Ogladnili smo poslije tokog posla, nije ni čudno. Pazite ono kako lepo izgleda, ljudi, od tokog drveta ne vidiš sada. Pazite ono, znači ja imam nešto da uradim tamo sigurno. Verovatno ću da izradim ono tamo i da napravim neku, šta ja znam. E, morat ću da gledam kako se šiša krav, ovaj ovca. Okej, veoma prosto. Hajde da vidim da loče. Hajde, stabilizuj se, ja sam ti gazda. Imaš da me slušaš. Jao, hajmo više. Okej. Pa neće, šta da mu kliknem kad neće, nemoj da me zebavaš. Ništa, ja sam smotan za to previše da ja švišam ovcu. Pa jebi ga, nije žvaka za seljaka. Mislim, obrnuto za mene, jel da... Ja nisam seljak, pa ne trebam da šišam ovce. Pazite ovo kako dobro izgleda ovdje. Ljudi, mi imamo ovdje stvarno čudne stvari da napravimo. Šta je ovo bio? Ok, prema što se ja ovdje zalutam, a u stvari mi ne možemo da se, pazite koliko daleko smo otišli. Tako da sam ja malo
teo da vam pokažem nešto drugo, malo svet i to, pazite koje brda ljudi. Ovo je šteta da se pravi neka piramida od toga. Ali pravit ćemo mi sve. Ne znam što mi uvijek, ja od kad imam ovaj Windows 8 ljudi, samo nekih problema imam. Uvijek nekih problema, ili koči igra, ili eto pravi ovo, ili pada igra. Meni svaka igra pada na Steamu, što sam se ja skinuo na Steamu, meni svaka igra, nije palo ono, nego izašla eto tako u Windowsu, hoće ono nešto da radi, šta ja znam, da se pozdravlja sa drugim igrama i to tako, znači uvijek mi izlazi ova igra. Oh shit, i ovdje mi imamo dobro nešto. Nije valjda, pazite ovo kako dobro izgleda. Aha, ej, pazite, vidim tunelski sisteme, ste vidjeli ovo, pazite ovo kako dobro izgleda, ovo prvi put vidim ljudi. Shit, pa nemoj da mi generišeš sada svet. Tačno se vidje tunelski sisteme ljudi, odlično, pazite ono dole tamo, evo lava, vidite ovo. Fuck. Ha, mnogo dobro izgleda. Sada šteta što nam regeneriše ovaj... ili generiše. Tačno se vidi sve gdje je, odlično. Ništa ljudi, hajmo mi opet nazad. Sweet home sweet, ne home sweet home. I da tražimo polako sigurno malo ovog ugalja. Ali da bi skinuli ugalj, nama treba kamen. I ja sada nisam siguran da li ja imam još kamena ljudi, izgleda da ne imam više kamena. A šteta što ne može da se recycluje. Ovaj, ništa, moram da nađemo kamen ljudi, u stvari čekamo, kako je da uništim kamen, sa ovo ne mogu da uništim kamen. Daj da probam nešto, uzmem sekiru, da mogu sa sekirom da uništim kamen, mada ja ne bih rekao da to može. Ali probat ćemo, jebi ga, šta ćeš. Probajt ćemo pa ćemo vidjeti. Rekli mi da na desni klik samo stisnem i ono, znači ili guraš ili nešto, ali ništa ne može, znači mogu samo da udarim, a neću da udarim ovcu ljudi, ja sam pošten čovjek. Ja nikad nisam maltretirao ovaj životinje, ovo možda nam bude neka zamka ljudi. Morat ću da napravim ja i zamke ljudi, pošto, čekaj, pošto... Ja planiram poslije da bude malo više akcije, ali ne sad odmah ljudi, ja više gledam da gradim i to sve i onda znači možemo napraviti akciju. Ja mislim da oni ne možda izlaze odavde ako budu bile upadli, upali ovdje, ne može oni da izlaze ovdje. Tako ljudi, kamen, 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 mi imamo ovdje dosta kamena, ja mislim da je to baš kamen ljudi. Halo? Ima li nekog ovdje? Evo da me uplašiš, molim te. Sada, je li to kamen ili ovaj grev ili kako se zove? Daj da ovo što vidimo. Cobblestone, odlično. Znači, to nam treba dosta toga. Jer, planirat ću da napravim, znači, alat. Jer, sve alate sam ja izgubio i toliko sam se iznervirao. Znači, teo sam da pokažem kako izgleda na easy modi. Ja na easy modu sam toliko... popušio, tako reći, i ja jebi ga, šta ćeš. Biće bolje jednog dana, ali to svi maštaju. Cobble pot. Cobble, cobble, cobble pot. Mr. Penguin. Ja planiram i ove tunelske sisteme, znači sve lijepo da izravnim, sude da i budemo išli, znači kompletno lijepo da izravnim, znači ja planiram ljudi, bukvalno, znači ceo svijet da pravim po mome, znači sve ima da bude simetrično, ja ne volim nesimetriko, osim ovako na brdama to lijepo izgleda, ali ovako sada u tim pećinama ja to ne volim kad je ovako. Tako da ja imam u planu da sve ovo izravnim. I verovatno ljudi, ako, pa šta znam, ako bude neko gledao i to sve, verovatno ja i planiram to da uradim dugo, dugo, dugo vremena.
tako da svaki klip od 20 minuta, ali ja 20 minuta ljudi ja dok ovo igram, a mnogo brzo prolazi. Znači ja ne znam kako je vama, ali meni to brzo prolazi. Meni, znači ja kad igram 20 minuta, meni to dođe nekako tu do ko da bi igrao šta znam, a sada 2-3 minuta. Znači toliko mi je zanimljivo da mi toliko brzo vrijeme prolazi da ja uopšte nisam svesan toga da meni već prošlo 20 minuta. I tako, ovdje sam ja zajebao, ovdje nam treba, pa ja, ovdje morat ćemo odavde, znači ovo, i onda kod dole, pošto gore smo lepo sve napravili, i ovdje mi moramo onda da izravnimo, poslije će mi napravimo neke ploče, a ako budemo našli zlato i to sve ćemo mi to uzlatimo. Tako ljudi, sve imamo to lepo da napravimo, da, kraftovanje. Kraftovanje, hajmo! I mi ćemo isto tu da nastavimo sa ovim, samo mi moramo ovdje da punimo ovo. I ovdje ćemo napraviti paviljon, znači sve ćemo lepo da pokrijemo, vidjet ćete ljudi, bit će mnogo lepo, samo eto, dugotrajno. Trajat će mnogo dugo ljudi, pazite što sam napravio. Šta kažete, ali ima tu sada druge teksture koje nema ove kockice i mnogo mi smetaju ove kockice. Ovdje je ok tako, jel, tu gledaš iz daleka, skoro ih ne vidiš. Ali ima još neka druga fora kako da se napravi je staklo i ja to ću posebno vam pokažem kada budemo našli ugalja. Ako ne znate, znači pokazat ću vam, ali ja verujem da to svako već zna tu foru. Ok, a da kraftujem barem još malo ovih džavola. Imamo stika da kraftujemo ove dvoglavne sekirice. Koliko možemo, 8 komada, ok. A možemo i više, imamo mi drva, ali hajde, ostavit ćemo sada sada tako. Tako da, 8, da, ok, dobro je to. I da ponesem nekoliko sa mnom, a ono ostalo da ostavim u česu. A ovaj, mi ćemo posle ići, rekao sam ja to u prošlom klipu, znam ljudi, ali ići ćemo ipak sljedeći put u pećini, samo da nađemo malo ugalja, da napravimo baklje i onda možemo da istražimo pećine i da pravimo tamo isto neki storage room, tako da možemo da napravimo sve i svašta posle tamo. Tako ljudi, vama je sljedeće slovo D, znači zapišite D. Znači bilo je P, R, O, I, Z, V, O, R, ovaj je D. Znači to to, P, R, O, I, Z, V, O, D. I tako. Mi ćemo se onda vidjeti ovdje u sljedećem klipu. Ljudi, podržite Let's Play, hvala vam puno za to, slušamo, čuvaj decu, vidimo se, čao!